Boja Anića. Kaži. Sinoć si na žurki iskidao. Da li kapiraš da ti jedini možeš da izludiš Čertića? Pa... Da, jedini ne znam, ali nemam nameru da ga izludim, samo kad on... Ajde, kažem, prvi krene i to, naravno, odgovorim, ali što se tiče žurke, to su i matari rekao sineć, rekao ti ja... Ja sam plakao s me. Rekao ti ja u tandemu ne valja nikako, rekao ili moram ja da prestanem ili ona, ali lepo nam zezamo se dok je tako, što da ne, volim da se šalim. E ti opro guzu. Kao i ti sa mnom, da. Gledao sam. Na stvarno ne. Meni je bilo neprijatno. Upali ga. Tatino. Tu kure, da. Tatino sam ja tvoje kure. Ali pošto ga je pravi otac Miki napustio i istero ga iz kuće, ja sam morao da ga usvojim. Miki mi je deda. Kako? Miki ti je tata. Nisam ne znam ništa. Čudne, to su moji deda, tata, svi ne znam. Ti ću uti, ako sam njemu tata, onda sam prcao i tvoju. Milane, cijel dan sam imala mamurlu. Neću ni polovići. Ja ne znam zašto sam ja ne prihvaćen u strani. Čekajte, Zvezdane. Ja sam usvojen. Još zanimljivije. Ja, ja se plašim. 10%, tako da ovaj, napolju sam isto takav. Tako da znaš da gledaš to. Jako si bio zanimljiv. Sad vam je jasno zašto je njegova familija rekla da pazim na njega i da mu ne dam da puno pije. Meni mama je slučajno, čerko, nemoj da piješ ove godine. Ivane. Čalis. I meni. Idemo dalje. Pitanje za Bilala. Lili, što bi rekla ovo. Da li je tebi jasno, dečko? Ajde, Ivane. Da li je tebi jasno? Ti mene dižeš, ja sam. Dečko, da ne možeš Maju Marinković da dobiješ tako brzo kao ove lake Anu i Anitu. Ti se... Njemu i Maja uvaljaju se kure, pa ti si izgubljen slučaj, si nema. Mora pustiš još kosu na de ovako. Vjerojatno to misle na ovaj poljubac. Vjerojatno misle na ovo izbjegavanje poljubca. Čekaj, to kad si ga ozbiljno, ne? Što baš lepo frizuru ima? Nisam rekao da je ružna. Je završio? Dobro, ako se je završio. A što se šeće, vrati, kad pričaš? I to se pokazuje. Ali to je do Maje i do drugih djevojaka. To nije do mene, to je sve do djevojaka. Ako meni daju pristup odmah, ja ću odmah. I ovdje, ako mogu s njom, ja ću što prije. To je do njih i do mene. Majo. Ja se apsolutno slažem sa gledalcima i totalno su u pravu, zato je nešto 100 puta slađe kada se sačeka i onda se pokaže vremenom da li je pravo ili nije. Tiše! Tako da gledalci su ti koji najbolje vide situaciju. Mi ćemo polako pa, ako bude išao. Reći Maja do 7. novembra. Da, i samo bih se nadovezala kratko, rekla bih svom Takiju da ne brine ništa, da neće dolaziti ni do kakvih fizičkih kontakta i da ovaj čovjek malo preuveličao, ništa mu ja nisam strašno uradila, da toliko drami, laže kao pas, ovako sam ga čušnula, izvini Jelena, samo zato što je bio jako bezobrazan i vređa porodice ovde i sva što nešto radi neko tom čovjeku mora da stane na put, ako sam to ja, eto, to se večeras pokazalo i to je to. Ja cvilim za protein, već. Nemam. Ja gledam, ja pitam, vidim nigde on u traku. Nemam, ne. Ali nema da runje vire isto. Ne. To je sve apoteka. Apoteka. Nema leka apoteka, ima na pesma. Tako da, Taki, molim te, ne brini ništa. Pitanje za Valentinu. Eto.